Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Ovoga jutra naša gošća Maja Gojković, predsjednica Narodne skupštine. Maja, dobro jutro i dobrodošla. Hvala. Majo, stvorena je parlamentarna komisija koja se bavi dejstvima osiromašenog urana. Takva komisija je bila napravljena u italijanskom parlamentu i sada je naša delegacija otišla na razgovore u Italiju da se razmene iskustva, mada ste vi imali podatke o tome. Tako je, velika čast i nam je da je pozvan upravo predsjednik Komisije za istraživanje posljedica NATO bombardovanja. Posebno na akcenat smo stavili na osiromašeni uranijum i na utjecaj na životnu sredinu i čovjekovo zdravlje. Dakle, pojednostavim na mogućnost oboljevanja maligne bolesti su porastu u Srbiji i u tom smislu smo sakupili veliki broj dokaza, a početak je bio upravo baza podataka koji su radili italijanski parlamentarci i dokazali da su italijanski vojnici, zato što nisu imali nikakvu odgovarajuću zaštitu za razliku od američkih vojnika, boravili su na delu Kosova i Metohije i naravno u onim područjima u kojima je bilo bombardovanje osiromašenim uranijom i oboljevali. I oni su to dokazali, uspostavili smo saradnju sa njima. Gospodin Skanik, senator koji je bio predsjednik italijanske komisije, gostovao kod nas u parlamentu, odazvao se ispitivanju članova naše komisije. Eto, došlo do jedne jako dobre saradnje na toj konferenciji. Specijalni gost će biti upravo Darko Laketić. Oni obeležavaju godinu dana od završetka rada njihove komisije i koliko je to važno u Italiji, a mora biti važno i za Srbiju, je činjenica da će na komisiji govoriti i ministarka odbrane i ministarka zdravlja, dakle aktualne italijanske vlade, i sigurno će sa pažnjom svi saslušati do kakvih podataka dolazi parlamentarna komisija u Srbiji i doći će do razmene podataka, što je nama vrlo važno. To je utvrđen, ne su posljedice, pravosnažno je presuđeno, oštećene porodice, porodice umrlih italijanskih vojnika. Oni su radili punih 8 godina u više saziva. Ali ovdje u Srbiji postoji neverica u tome. Je opozicija učestvala u radu naše parlamentarne komisije? Da, prijavili su se, vidjet ćemo da li će i dalje učestvovati. Nadam se da ozbiljno shvataju posljedice NATO bombardovanja po zdravlje naših ljudi i da to neće biti sada igranje sa njihovim članstvom. Gospođa Gordana Čomić iz Demokratske stranke pristala dobrovoljno i jedan od poslanika poslaničke grupe Dveri, sad nisam sigurna da li je još uvek on u poslaničkoj grupi ili nije, ali i oni učestvuju i do sada je sve donošeno. A u Italiji je to bilo isključivo vezano za vojnike koji su bili na teritoriji. Srbija ima drugi problem. Srbija ima problem, evo, 20 godina kasnije, potomstva i deca koja su se rađila nakon, naravno, uticaja koji će biti, kako stručnici kažu, i stotinama godina u napred, gdje će se osjećati posljedice osiromašenog uranijuma. Da li mislite da će biti kod nas to moguće sprovesti, ne samo za ljude koji su u tom trenutku bili za vreme bombardovanja, nego i za, da kažemo, pokolenja koja nažalost osjećaju posljedice? Mi ćemo učiniti sve da prikupimo što više dokaza, i to naučnih dokaza, ne samo izjava ljudi koji su oboleli, ali to nam je izuzetno važno jer oni govore o tome gdje su bili za vreme bombardovanja. To je bilo na prostoru bivše Jugoslavije. Bilo bi dobro da se tu uključe i kolege iz parlamenta Crne Gore, kolege iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine. Ne interesuje. Vidjet ćemo, da. Vidjet ćemo. Jer oni su članica NATO pakta. Vidite, i nas je zainteresan. Da, pa dobro, ja mislim da i ubeđena sam da je Italija još uvek članica NATO pakta, ako se nešto preko noći nije desilo. Oni su bili veoma zainteresani zato što pokazuju važnu brigu za građane svoje države, bili ili ne bili članica jednog važnog vojnog saveza. Niko to nije istraživo. Vojska ABH, služba vojske, general Petković je izvršio analize. Postoje svi. Ali to je bilo proglašeno državnom tajnom, da se ne naljute
naši evropski partneri, NATO partneri posle 5. Ja se iskreno nadam da se niko neće ljutiti što jedna mala država kao što je Srbija, koja je bila žrtva NATO agresije, bez odluke Saveta bezbednosti, dakle o tome možemo mnogo da pričamo kako se to desilo i šta se desilo. Naša država je devastirana. Najgore je devastirana ekonomski. Ne može niko da kaže da mi možemo da uhvatimo korak jednako sa zemljama koje nikada nisu bile bombardovane, a mi smo bili bombardovani pre 20 godina. Dakle, sigurno se niko neće naljutiti. Pretpostavljam da sa pažnjom prate šta se to dešava u našem parlamentu, ali naši naučnici žele da daju doprinos i da mi jednostavno izađemo pred javnost i pred parlament sa jednim dobrim izveštajem, punim podataka, relevantnih podataka, jer mi, ova komisija nije sudnica i neće donositi presudu nikome, o tome ne treba niko da razmišlja, ali strašno bi bilo da parlament Srbije nema komisiju, a parlament Italije, članice NATO pakta, je 8 godina istraživao, dokazao i krenuo da obeštećuje svoje vojnike. Da tu ima nešto, govori i činjenica da oni nisu bili zaštićeni, znači nisu imali podatke, ali vojnici Sjedinjenih Američkih Država su imali savršenu opremu. Oni su videli da su radili te uniforme, ovi su imali... Ovi su imali opremu. Ovi su imali opremu, Amerika brinula o svojim građanima. I Amerikanci su svi preživeli, a Italijani su... Građanima, a Italijani su išli u običnim uniformama. I to je važno i njima je važno da se dokaže uzročno-posledična veza u državi koja jeste bila bombardovana i gde su stradali italijanski vojnici. Te pravosnažne presude će svakako pomoći Srbiji, da kažemo, negde ubrzati samo proces u celoj ovoj proceduri zato što već postoje te pravosnažne odluke. Sigurno će to biti od pomoći nam. To je važno. Naravno, mi imamo svu tu dokumentaciju zato što italijanski parlament odlučio da sarađuje sa Srbijom na tom planu i ova komisija vrlo rado sarađuje sa gospodinom Darkom Laketićem. Eto, prvi put se sada desilo da ga i pozovu, da to je jedna velika čast za naš parlament, i da ga pozovu i da čuju šta on ima da kaže na tu temu i šta je naša komisija, koja postoji tek 6 meseci, do sada uradila, koja mi imamo podatke iz Batuta i neke slične stvari. Ja sam ubeđena da su ljudi koji su u komisiji Skupštine Srbije ozbiljni ljudi, pre svega gospodin Darko Laketić, i da će izaći sa jednim relevantnim izveštajem pred parlament, ali i pred javnost Srbije. Ma kakav on bio, nama će svima biti mnogo lakše kada saznamo veći deo istine, kako su srpski građani i kako je Srbija stradala od bombardovanja NATO pakta, koja je bila agresija. Ne možemo mi sada da pričamo bajke o tim događajima kad smo... Svi mi, ne znam koliko ste vi imali godina, ali Marić i ja se dobro sećamo svakog dana i svake sekunde tog bombardovanja. Ja se sećam od Prvog svjetskog rata do danas. Pa da, tako mi izgledate. Kao da sam je juče bio. Tako mi izgledate. Ba da, kao i da je bio na Solunskom frontu. Da ste jedna živa enciklopedija, ali mi se sigurno sećamo i nema građanina Srbije koji nema neku svoju ličnu priču i neku svoju ličnu tragediju, bez obzira u kom smislu to bilo. Majo, šta se dešava u srpskom parlamentu? Da li opozicija bojkotuje rad parlamenta? Oni kažu učestvuju u komisijama, ali uvek dođu u parlament da održe konferenciju za štampu protiv tebe. Nema ni toga više. Nema ni toga više. Juče nije bilo nikoga u parlamentu. Umorili su se očigledno od nekog glumljenja bojkota. Jer tu su dolaze, tu su kamere svih televizija i zato drže konferenciju za štampu u... Pa tako, zato što im niko ne bi došao u sedište njihovih partije, pošto oni sedište partije ni nemaju. Niko živi ne može više da pohvata koncil Narodne skupštine Republike Srbije, kome pripadaju, kojoj političkoj opciji tih
25-30 poslanika građani Srbije moraju da znaju da imamo 64 poslanika opozicije, koji se deklarišu kao opozicije. Ne, ja ih ne prebrojam. Od toga nekih 25 poslanika neće da uđe u salu u kojoj se debatuje o zakonima, a primetila sam da malo pa su počeli da ulaze pojedini poslanici, da im ne pravim sad problema, jer mogu da dobiju batina Boško Obradović ili da fizički nasane na njih, ali pojedini poslanici... Evo, profesor Ševarović je izbačen. On ih je, da. Zato što je on traže... On je izbačen zato što čovek razmišlja svojom glavom. Ovo mi je on prvi put sad dobio svoje vreme da diskutuje po svakoj tački dnevnog reda. Očigledno demokratija u njegovom bivšom poslaničkom klubu nema, ali dolaze i drugi. Ono što je interesantno, oni ulažu amandmane, gospođe Gordana Čomić, Sanda Rašković Ivić, koja stalno na konferencijama za štampu sve najgore govori o meni, to mi postaje prosto onako simptomatično već zašto me tako fokusirala. Ja nisam kriva za njen politički neuspjeh u svakom smislu, niti za njeno prelaženje iz partije u partiju. Jer ona je primjer kakvog još nismo imali u savremenoj istoriji, da bude predsjednik jedne partije, da uvede poslanike te partije u parlament kao prva na listi, te listi, a onda da ona ode u klub nekog Vuka Jeremića koji uopšte nije učestvao na izborima. Tako da ja ne znam kome pripadaju ti koji... Više se ne zna ko je ko. Svaki dan menjaju klubove. Evo sad je Zoran Živković izbačen iz kluba koje je Marinika Tepić prvo napustila Čanka. Znam da je komplikovano građanima, jutro je da ovo prate. A napustila Nenada Čanka, Ligu socijaldemokrata Vojvodine, pa onda otišao kod Živkovića gde je on zdušno prihvatio, a sad je ona izbacila Živkovića iz nekog svog najnovijeg kluba i tako drže neke konferencije za štampu. Nije to važno. Čekaj, to je predstava za javnost. Je ona sad vodi Đilasov klub? Je li Đilas ušao u parlament? Za malo. Za malo, pošto može da uđe u parlament samo putem izbora, a ovo je najčudnija opozicija ikada, jer ja ću uskoro u političku penziju, koliko imam godina staža u politici, nikada nije bilo opozicije koja ne traži izbore. Ova opozicija traži da Aleksandar Vučić ode milom ili silom, ali više im se dopada... Da podnese ostavku ili će da ga smene. Više im se dopada sila, očigledno, jer svi građani Srbije su gledali one užasne snimke, prenos uživo čak na jednoj od televizija, pokušaju upada u predsjedništvo. Da ne kažem i napad na radio televiziju Srbije. Danas gledam na jednoj televiziji, oko kad sam se spremala da dođem kod vas u jutarnji program, poslanicu Marija Njušević koja kaže da su oni za mir u svetu, otprilike kao mi sveta kada se dodeljuje nagrade, i da oni nisu za nasilje. Ja sam kao i većina građana Srbije gledala direktan prenos... Prvo je snimala moje maltretiranje, šikaniranje. Ona je snimala mobilnim telefonom kako su kod tebe upali. Ponaša se kao... Prvo su oni isprobali to kod tebe. Poslednji sloj koji snima maltretiranje nečije i kači na tim društvenim mrežama, što nikad neću shvatiti, osim da imaju problem neki sami sa sobom. A zatim je njen lider i lider uopšte čitavog tog nekog pokreta Saveza Srbije ili kako se već zove, što kaže da je građanski pokret, a predvodi i Boško Obradović, skoro tragikomično, upadali sa motornim testerama, gurali, pretili, urlali na novinare i njoj to nije nasilje, njoj je to mir u svetu i verovatno žena pripada Dalaj Laminom pokretu ili već ne znam. Sinoć u jednoj emisiji je vrlo interesantno, ali... Upravo o tome što vi sada pričate, kada se postavilo pitanje kako ste za... kako da ne dođe do nemilih scena, sukoba i sve, oni rekli su da od strane opozicije sigurno neće doći, ali da će to biti postavljeno od strane vlasti, ljudi koji će biti obučeni u civilu i koji će napraviti te
probleme, pa će se tako zapravo prikazivati da je... Nemamo mi u Srpskoj naprednoj stranci nikog ko liči na Boška Obradovića. Čekaj, imate vi dvojnike. Da, on je autentičan sileđija. Nije on, to je neko postavio. On je upao likom... Ne, on je dvojnik je upao. Da, on je upao likom i delom svojim u kabinetu u kome sam ja radila za pisaćim stolom. Znači, nikoga nije ni pozvao, niti sam ja inscenirala to. I samo da podsjetim javnost, onda je bilo polemike da li se to uopšte desilo. Znači, neverica da Boško Obradović, Srđan Nogo i Marija Janjušević mogu tako nešto da urade. A zatim su napali novinarke, pa da, dama jedna. A onda su napali novinarku Gordanu Uzelac i njenu koleginicu i udarili je mučki sa leđe. Ista ta grupacija. A onda je napad gađanje mišem. Svi su zaboravili napad na članicu izborne komisije. Tu je Boško Obradović pokazao prvi put svoje umiveno lice, skinuo je tu masku na jednom. Pa onda je napao Aleksandra Martinovića, pa kad nije uspeo odmah da ga udari onim plastičnim predmetom, onda je prišao pa ga udari ponovo, jer mora da ga udari u lice. To je jedan siledžija, nasilnik, kao političar se uopšte ne bojim njega. Sigurno neću udovoljiti zahtevima, siledžijima i primitivcima kao... kao što su oni, može svašta da se očekuje. Evo, najavljuju se, bar ovako mediji što pišu, ne mogu da začitamo samo da se očekuje napad i upad na Pink. Da, prvi put čujem da je dozvoljeno da se upada i zauzima bilo koja televizija u bilo kojoj suverenoj... Pravo njihovo. Tako izjavljuju, da. Odlično. Samo neka pokažu po kom članu zakona oni misle da... Imaju pravo glasa. Imaju pravo glasa. Pa dobro, da. Zato i treba da traže izbore, a pravo glasa se ne osvaja siledžijskim upadem, maltretiranjem, tučom i ne znam nija šta oni to prizivaju. Pa pogledajte šta se desilo juče. Predsjednik Aleksandar Vučić već mesecima sprovodi kampanju Budućnost Srbije. Kao predsjednik Republike Srbije, izabran sa 56% glasova. Znači, nesporno neko koga ogromna većina u Srbiji poštuje i želi da baš on bude predsjednik ove države. On sprovodi kampanju, razgovara sa narodom i svaki put završava njegov kampanja iz jednog okruga njegovim obraćanjem narodu i premijerke oko 17-18 časa, zavisi od programa. I on i to nedeljama najavljuje da će to biti 12. aprila i u Južnobačkom okrugu, znači poslednje mesto koje će posjetiti je Novi Sad. Sada opozicija i uče, opozicija, deo opozicije, ne učestvuju svi u ovom nasilju, a ja kažem amorfna masa je nikako da se legitimiš, osim Boška Obradovića, on im je lider. On i Đilas daje novac, a Boško Obradović je izvršilac tih poslova i to kao advokat bi ja to okarakterisala kao zločinačko udruženje, a po nešto od preostalih para daje očigledno i Vuk Jeremić. Vidjet ćemo posle ovih interesantnog dokumentarnog filma. I sada jutro slušam i gledam jedan naučno-fantastični film gde Marija Janjušević kaže, zna se da mi šetamo kao petkom po Novom Sadu i držimo mitinge. I eto, mi smo juče odlučili da prijavimo taj naš skup. Znači, to je jedna grupacija koja opasno planira da se sukobljava sa ljudima. A optužuje se vlast za kontramiting. Budalaštine. Prvo, to nije kontramiting. Predsednik Srbije već nekoliko meseci obilazi ovu državu i razgovara sa građanima. Pretpostavljam da i mi imamo neko pravo da razgovaramo sa našim predsednikom i ti ljudi koji ga podržavaju, čije on životne probleme rešava. On
Ana Brnabić, vlada Republike Srbije, mi u parlamentu rešavamo životne probleme ljudi. Majo, pre neki dan je... Znači, čovek otvara fabrike, gradi puteve, kad sagradite puteve, tu su investitori, investitori otvaraju radna mesta, ljudi se zapošljavaju, odlučuju da ostanu u svom mestu. To je budućnost Srbije. Budućnost Srbije, ne daj Bože, Boško Obradović, koji je ušao sa nekim maskiranim ljudima sa motornom testerom. Mene je to podsjetilo na onaj film Scarface, Al Pacino, kad su latinoamerikanci, kubanski mafijaši upali neki dug narkodilera i iskasapili su jedni i druge. To je pozorišna predstava. Hvala im. To je pozorišnoj predstavi. Mogli su da prikažu neku bajku. A najbolje bi bilo da ne upadaju nasilno, jer to je državni udar. Neko uzmu bilo koji udžbenik. Ako neko uopšte završio neku školu kod njih, da pročitaju šta znači državni udar, šta znači puč i šta znači preuzimanje vlasti na ulici, a ne na izborima. Srbija to neće, Srbija hoće da ide napred, Srbija hoće da bude jedna mirna, stabilna, fina država, a ne da vode prostaci i nasilnici. I ja se njih uopšte ne bojim, baš me briga šta će da rade. Ima nekih ideja da ne idu, da ne zauzimaju Pink televiziju. Svaki građanin koji želi dobro ovoj državi zaštitit će sve televizije koje rade i sve medije u ovoj državi, jer se tako ne menjaju uređivačke politike. Ako me sećanje ne vara, to je još uvek privatna televizija, jer tako. Majo, sutra će upasti u fabriku pa će reći nemojte da proizvodite automobile, mi hoćemo da proizvodite motorne testere. Obilazili nove fabrike i kažu da će se sve isterati. Oni će da isterati, oni će da zatvore, pa to smo videli, tu pokaznu vežbu smo videli, nažalost je trajala 12 godine i predvodili se upravo Đilas, Jeremić i verovatno je tu negde uz njihove skute bio i Boško Obradović. U parlamentu ući neće. To im garantuje, mogu da uđu unutra, mogu da razgovaraju o predlozima zakona, mogu da ulažu amandmane, na isti način kao što putuju po svetu. To ne zna Srbija. To je smejurija od bojkota. Oni i dalje putuju parlamentarnim delegacijama. Evo primjera. Ja, predsednik sam parlamentarne delegacije pri Interparlamentarnoj uniji. Tu su svi parlamenti sveta članice. Odlazim u Katar u Dohu na zasedanje, a članice naše delegacije su Sandra Rašković Ivić i Aleksandra Jerkov. Sandra Rašković Ivić, koji svaki dan traži moju ostavku, je član delegacije koju predvodim upravo ja. Neverovatno, ali istinito, dobiju dnevnice, platimo im avionske karte, platimo im smeštaj i oni idu po hodnicima i sve najgore govore o Srbiji i strancima. Ali sve najgore. To svaki građanin Srbije mora da zna. Bivša ambasadorka... Putujete zajedno. Pa klimu glavom i ja njima. Sednete da večerate zajedno, da sedite u avionu zajedno. Ne, popričamo neki put nešto u hotelu, ali ja više stvarno ne znam šta da pričam sa takvim licemerima. I šta one tebi kažu kad ih niko ne sluša, kad nije politika? Kad nisu pred kamerama. Kad nisu pred kamerama. Ovako, jer razgovaraju normalno. Ne, kažu kako sam lepo obučena ili tako neke trivialne stvari. I svaka im čast, jedno mi je Sandra Rašković-Ivić. Naš narod je često misli da je ali... Šta je rekao Sandra? Pa ne, ona, mi se dogovorimo čak i kako ćemo glasati. Pošto naša delegacija ima određeni broj glasa. A Aleksandra Jerkovna priča sve najgore o Srbiji kad ode u inostranstvo. Sve najgore i u svim našim prijateljima političkim koji nisu priznali nezavisnost Kosova i Metohije, on glasa stalno protiv njih. Eto, to je istina o ovima koji traže demokratiju, kojima je odlično što se napadaju žene, kojim je savršeno odgovarajući da upadaju sa testerama u televizije i voljno maltretiraju novinare, Mariću, ako vas budu napali, vi mene nazovite, branit ću vas. Često misle da je sve to farsa. Ja sam branio tebe tako da ćeš i ti mene. Hvala. Javnosti i da pravite šou za narod, a da privatno pijete kafu.
To je bilo nekada, ranije ne pijemo kafu. To je na početku parlamentarizma, samo dok su kamere uključene. Zaista su skromna sredstva koja se dobije za dnevnice, ne pijemo mi kafu zajedno i to. Ali kažem, suština je da se oni ne klone uopšte. Znate što znači bojkot? Bojkot znači da ništa ne radiš što tebe parlament traži. Marija Njušević je tražila salu sad da drži nekakav skup kao poslanica u parlamentu i da svi zaposleni nju izađu u susret i da ja to odobrim. I to je jedna farsa. Oni građanima pričaju jedno, u medijima kada gostuju pričaju drugo, a suština je da su oni svi u parlamentu, da dolaze, da rade, samo ih mrzi, a neće mi biti teško da izvučem prosek kada su oni uopšte i dolazili na zasedanje. Znači, samo na početku kad se utvrđivao onaj dnevni red, gde su predlagali od 350 tačaka 300 formiranja nekakvih anketnih odbora. Znači, potpuno su to besmislili, da se formira neki anketni odbor kad je nešto suštinski važno. I predlozi zakonom izgledaju ovako. Naziv, koji je bombastičan, onda jedan član, tu ćemo da promenimo zarez i stavit ćemo jednu reč, neki put nećemo. I drugi član je, taj zakon stupa na snagu odmah sutra ujutru. I to je samo šansa, mislim, to je filibuster, ono, Amerikanci. To je jedan primjer iz američke prakse gde su oni predlagali, čitali valjda imenik telefonski po čitav dan. Bilo bi inovativnije da čitaju imenik, ali u vremenu koje im je narod odredio. I tačka. Znači, ako žele izbore, Srpska napredna stranka je stranka koja je demokratska stranka, poštuje Srbiju, poštuje građane Srbije, na izbore ćemo izaći kad god oni zatraže. Ostavku, evo, prvi put vama ovde da kažem na vašoj televiziji, izjasnili su se i predsednik države i predsednica vlade. Nisam zaista razmišljala o takvoj mogućnosti da dam ostavku nekom ko nije ni glasao za mene i za koga stoji 1% građana. Uz moje veliko poštovanje, zato je Gordana Čomić potpredsednica parlamenta da predstavlja taj opozicijni deo, zato je i ova gospođa Vjerica Radeta, jer ona predstavlja drugi deo opozicijnih glasača, imaju dovoljno mesta. Pazite, mi smo izabrali našom voljom većine u parlamentu članove delegacija koji nas predstavljaju inostranstvo, Sandro Rašković Ivić, Jerkovku i druge opozicionare, pa da nisu našim glasovima. Mi smo im omogućili, zato što smo želeli da i opozicija bude predstavljena u svetu, u OEBS-u, u Savetu Evrope, u Interparlamentarnoj skupštini Pravoslavlja, Mediterana, Jugoistočne Evrope, Crnomorske ekonomske saradnje. Mi smo ih izabrali, pa nije valjda da su oni uz pomoć 40 glasova ušli u delegaciju. To je stvarno to što oni pričaju građanima, to nije još zabeleženo. Glavni zahtev demonstranata... Da damo ostavku. Ne, neću dati ostavku zato što nisam ja sporna, ali moraju biti svesni da će vladajuća većina izabrati opet nekog iz vladajuće većine. Neće izabrati opozicionara. Gde to ima? Ali njihov glavni zahtjev to je da oni na televiziji polemišu sa vlašću, sa Aleksandrom Vučićem, sa ministrima, sa premijerkom. A evo, imali smo po starom dobrom običaju obraćanje vlade. Svi su bili ministri, premijerka. I oni nisu došli da postavljaju pitanje. Ranije su koristili... Ako nisu oni došli ni na konsultacije redovne pred... Ranije su oni dolazili i napadali Vučića koji im je odgovarao... Došla je Tatjana Macura jedino. Od opozicije Vjerica Radeta je došla iz Srpske radikalne stranke i došla je Tatjana Macura koja je izašla iz kluba Dosta je bilo i sad prave nekakav klub Moderna Srbija. Tako. Nešto slično, ali ona je došla, žena, i mislim da joj posle toga opozicija Saveza Srbiju nisu dali da se obrati na konferenciji za štampu.
toliko demokratije u toj njihovoj grupaci. Kao što nisu dali Mirjani Karanović da govori. Ja ne branim Mirjanu Karanović, pošto smo nas dve dijametralno različite u političkom načinu razmišljanja, poštuje me kao glumicu, ali ono im nije bilo potrebno da govori, zato što Boško Obradović je ultra političar, ultra desnici, ne može da podnese da jedna osoba kao što Mirjana Karanović, koja je krajnje liberalnih shvatanja, govori na skupu za koje Boško, Đilas i Vuk Jeremić, ho, sad mu je to novi nadimak. Da je ona popularna kao glumica, ali da njen politički angažman i čak učešće u filmovima koje govori o zločinima Srba, da nije njima profitabilno kod publike i kod eventualnih birača. Ona je glumica, da li bi neki drugi glumac prihvatio te uloge ili ne bi prihvatio, pa to je njena stvar, ona je glumica, to je njen posao i ona odlučuje o tome koji scenariju će prihvatiti ili neće. Pa zamislite kako bi izgledala Srbija u 21. veku da sada poštujemo samo one... Koji su igrali partizane. Da, ili ove druge. Jer tako, ili Nemci, nemačke vojnike. Da, ali sad je možda moderno da su igrali nemačke vojnike, sad je to prednost. Ali da su to građanski protesti, mogao bi da govori kogod poželi. Pa i uopšte da su to protesti građanski, pošto ja pripadam građanskoj Srbiji, nikad nisam videla u svom okruženju, koji svi pripadaju građanskoj Srbiji, da im se dopalo upad na radioteleviziju Srbije, znači nacionalnu televiziju, one scene i prizori, gde ona neka devojka koja se kandidovala za listu Dragana Ćilosa za Skupštinu grada Beograda, pa tvrdi da nije političar i pokušali su da prodaju kao novi proizvod, ali Coca-Cola, jel'a? Koja je onog mladića koji je dobio zadatak da prvi probije vrate i odgurne i koji je izašao pritom, ako vukla za ruku, rekao mu vrati se, vrati se. Tako da nemaju oni prava da razmišljaju svojom glavom, nego kako im Boško kaže i Jelena Andronov, tako neko prezime, i Marinika Tepić, tako mora da bude. A juče je bio nastup i... Ali to da Živković je neko izbaci svog rođenog poslaničkog kluba, stvarno ću, kada završim ovaj mandat, završit ću ga časno i ovaj parlament neću dozvoliti da neko ruinira svojim glumatanjem da nešto bojkotuje, kada ne bojkotuje ama baš ništa osim rad unutra u sali i to delimično, jer ulažu amandmane, ja ću sakupiti amandmane, sakupit ću sve naloge za njihova putovanja, sve njihove zahteve za nekakve sastinke, održavanje ovoga ili onoga u parlamentu i pokazati, naravno, možda napišem i neki priručnik kako opozicija zajedno za Srbiju ili kako se već... Savez za Srbiju. Svašta su se... Samo promene po jednu reč u istoriji, kako su se ponašali, kako oni zamišljaju jedan demokratski parlament. Evo, juče sam video nastup na televiziji nekadašnjeg ministra Velje Ilića, koji je rekao, ne znaju oni šta rade, kaže, to treba uleteti u parlament, tamo treba da su naši ljudi, otvara se studio, mi preuzimamo vlast, tako se to radi, treba njega da pozovu, kaže, ne znaju da upadnu ni u parlament, ja znam 5. oktobra, a onda je ispričao priču. Zna gde su slike umetničke? Ne, on je rekao, svuda se krade, kaže, nije problem, kaže, pa se i tu krao, kaže. Po Srbiji se svuda krade, ali je ispričao jednu verziju da nisu demonstranti koji su upali parlament zapalili parlament, nego da su Miloševićevi ljudi brojali glasove da nameste da Koštunica nije pobedio i da su oni zapali. Srećom ne opterećujem se tim delom medijske scene gde bi Velja Ilić gostovao. On je ponudio svoje dobre usluge ovim opozicionarima, jer on ima iskustvo kako se uveći u parlament na televiziju da im pomogne. On je to ponudio.
Odlično. On dio je pomoć. Odlično, odlično to uradio i dobro bi bilo da ga poslušaju. U parlamentu ući neće i ove slike neće pokrasti koje su preostale u parlamentu Srbije. To im takođe... To im takođe garantujem, proverit ću da li su osigurane. Proverit ću da li su osigurane bile i onda je red da neko već jednom naplati tu štetu koju su, eto kako kaže sam Velja Ilić i njegovi saradnici u to vreme i učinili. Spalili su Skupštinu Srbije, neka spale svoje kuće, a ono što je narodno, to neka ne diraju. Majo, hvala vam puno što smo izabrani od građana Srbije. Neće se ništa strašno desiti ako građani Srbije budu izmenili svoju izbornu volju na narednim izborima. Mi smo spremni za te izbore. Red je da kažu, da izgovore tu rečenicu, mi smo za izbore. Ostavke u Narodnom parlamentu, molim samo da mi date par sekundi, oni su već jednom tražili moju ostavku, potpisalo je njih oko 20-ak. Ja sam želela i da se čak i raspravlja o tome, iako sam pretpostavljala ishod glasanja, od 250, 20 potpišenika i 30, 40, nije bitno. Već na prvom glasanju je došlo njih 10, na drugom kad se ponavljalo 4-5 i tako dalje. Majo, puno hvala. Hvala vama. Vidimo se uskoro ponovo, mi nastavljamo dalje naš jutarnji program. Hvala.